Sa poboljšanjem epidemiološke situacije i smanjenjem broja pacijenata obolelih od COVID-a na bolničkom lečenju, zdravstvene ustanove vraćaju se redovnom režimu rada. Ne obavljaju se više samo hitne operacije i intervencije, već i one koje se unapred zakazuju. Zato je potrebno da se obezbede zalihe krvi. Zalihe su za sada stabilne, kaže dr. Petar Stojanović iz Zavoda za transfuziju krvi iz Niša. Sve više i više udeljenja i bolnici izlazi iz tog, iz tog ovih sistema i nastavlja sa svojim krvima Znači poslom, tako da što se tiče tih operacija koje nisu bile hitne i koje su mogle da se odlože, sada da se nastavljaju, tako da je malo, jeste malo povećena potražnja za produktima krvi. Akcije dobrovoljnog davaloštva redovno se organizuju i u vreme pandemije. Dobrovoljni davaoci koji su imali COVID mogu da daju krv kada se potpuno oporave. Zavisi od samog toka bolesti, znači samog ishoda, da li je bilo teže kliničke slike, da li je bilo hospitalizacije, bolničkog lečenja ili ne, da li je to bilo kućno izolečenje, samo izolacija, sve zavisi od toga da li je bilo i zapaljanja ključa ili ne. Ako su to bili neki lakši simptomi, lakša klinička slika, bez hospitalizacije, trebalo bih nekih 30 dana da prođe od oporavka. Oni koji su se vakcinisali i žele da daju krv mogu da to učine po završetku kompletnog procesa imunizacije, odnosno po dobijenju ove doze vakcine ukoliko su primili Sinopharm ili Pfizer vakcinu, dok oni koji su primili vakcine AstraZeneca i Sputnik V moraju da sačekaju još dve nedelje po dobijenju druge doze.